Dobro došli u vlog. 5 ujutru je. Ja izgledam fabulozno jer sam sinoć oko 12 bila kod Lakina na šminkanju, radili smo neko fotkanje. Nisam stigla ni da skinem šminku, tako da ne mogu na aerodrom svakako, molim lepo. Išla sam na profesionalno šminkanje i nosim ovu šminku sobom u Madrid. Stigli smo, vadimo kofere. Umreću, nisam spavala, ustala sam u 8 jutros, ovo je već, to jest juče sam ustala u 8 jutros, sad će 24 sata kako nisam spavala. 21. sat kuca na vrat. Gospodje, ja ne idem bilo kakva na aerodrom. Ovo sam kupila da se perem sam. Vratila sam se u svoje pleme. Obožavam. To se nisam mogla uperem facu. Ne znam da li sam vam rekla, ali idemo prvo u Madrid. Idem sad da spavam u avion. Kako dobra maska. Ručak. Dobro, kužimo apartman. Koja je komplikacija da dođete u Madrid? To je... Da. Prizor. Evo nam ga doručak u Madrid. Bogu mi bi za ovaj vafel došao opet. Mnogo je dobar. Ovo šta smo uradili? No, isti je, samo na meni dodano ovo. Kontakt. Hello, open door in the guest room. Hello? Can you open the door, please? For you? We are guests in tourist apartment. I'm so sorry. Brate, nije li čistavčica od tamo? Stani, Stefane, si li lud? Stefane, brate, zaći neko previđeno stvar. I tako. Pogledajte starke kakve smo našli. Evo nas. Knez Mihajlovo je Madrid verzija. Nema da nismo, ja evo je Sephora. Pogledajte highlighter, ovaj, 40 eura, majko. 2 seconds later. Kupila sam ga, ne mogu, dosta, ne sam više da kupujem highlighter, ovo nije normalno. Pogledajte mi samo rubu. A u majku, gledajte ovo. Da li da kupim Anastasinu paletu? Htjeli smo da uđemo da vam kupim tangi u Victoria's Secret iste, ali je gužva bila prevelika. Ogroman red. Ne jebem ti gužvu. I kao Nunu šta će da piješ, kaže ona Wi-Fi. Došli smo da jedemo. Steakhouse. Došli da jedemo steakhouse. Sutra ispunjamo moj želje, idemo na sushi, ali danas... Eto, evo kako izgleda. Tamo smo trebali da sedimo. Ne laži ja. Laži pre jedi. Tako. Danje? Thank you. Thank you. Dobre pivo. Dobre pivo. Skoro ko Nikšićko. Samo da ovo nije zero. Dobro, valjde. Ne, nije. Dobre. Šta da kažem? Znači, ja sam uključio kranu. Kažeš, čao ljudi, ja sam Luki Kuhn i danas sam u Madridu. Rekao sam, došli smo da jedemo. Došli smo da... Pa kažeš šta da jedemo, šta piješ, tako dalje. Thank you. Ovo nije pire. Okej. Ako niste znali, ovo vam je pire. What the fuck? Ovo je smash potato. Ne,
Ne smemo da se vidimo. Excuse moi. Evo nas, u mojoj omiljenoj. Uzeli smo suvenire. Sad je to. Sljedeća destinacija. Ajmo. Preslatko mali čovek. Koni! Došli smo negde na neki trg. Evo nas kod konja. Tražimo mesto gde da se slikamo. Ne znam da li me čujete, tražimo gde da se slikamo. I tako. Koga tako se podsjeća vloga na Pariza? Imali smo frku u Parizu. Novo odredište, već park Delle Vecchie. Park Delle Retiro. Stigli smo, vodili smo. Evo da vidite kako izgleda, ušli smo. Dobrodošli u Madrid. Ovo je kao neki njihov Kalemegdan, recimo. Da, njihov poljubi ga! Nadovan je, brat, kad bi ga stvarno dario pukovi. Gledaj, luk stuče. A nije, ljubio sam ga, mrš! Opa. Ali me dobro slika, nema preko kuće. Gledaj to ovo, samo ćao! Samo random. Samo 9 sati uveče, ljudi. Nije, gleda. nije, ne znamo... 9 uveče. Možda nije ista vremenska zona. Vrati, nema veze. Je li ista vremenska? Jeste, evo 9 uveče, kao 3 popodne. Nem ti sunce, alo. O, još sunce nije zašlo. 9 uveče. Neće da zađe 2 sata. Ozbiljno. Ozbiljno. Only work this. Working. You driver work. Ne, on ništa ne konta. You work. Work only. Pričeš, no te entiendo. To je šta veš. Peor. Ti je kao da te si durođe i nomira. No, neka. Morate da se veš da bi on čuje sam vam reč. Ana, ti se nisi samo vezala, Buruz. Ti uvek praviš problem. Ne mogu da samo da se vezam. Da samo ga ubac. Ajde. Nice. Samo sam ja. Ušli smo u Primark, samo da ga vidite. Kod je sve ovo jedan tržni centar, a ne jedna prodavnica. Ogroman je. Tako da idemo sad u izlet u Primark. Evo je. Znači mi ako se ovde zadržimo, mnogo ćemo. Gotove smo sa šopingom. Baš smo se napazarile. Meni nos masni ne može biti. Šta se dešava? 10 je uveče. Ja to kažem, Uni, imaš mnogo highlightera. Ja kažem, draga moja, nije to highlighter. 10 je uveče, odlučilo je i da padne mrak ovde. Što god je odlučilo. Da, setio se da padne. Izgubili smo ovog sa Janka. I sad ih bukvalno tražimo po Madridu random. Niko nije dostupan na telefon. Da. A vamo nis. Znaš šta, da pitamo gde ste gledali? Utakmica, sigurno ovde gledaj. Evo, pljuni me ovde. Tus. Je li jesu? O, moraju biti. Garan su. Tamo se gleda utakmica, oni su otišli da gledaju, tako da... Ako nisu ovde, ja ne znam. Hvala Team Karina. Baš da vidimo kako ovde pravi. Evo nas. Yeah. Okay, so. Rekla bi mu da je veliko, da ne možemo da uzmemo. Prosto mi je nepet. Ok,
For your dick. A šta je rekao? Koliko para? For your dick. For. For for your dick. What dick? Three and moment. Danas je, da li želimo da ga delimo. Your dick is cooking in this moment, don't worry. But the most important is very fast. Cooking. Okay, so for your dick, you have two chopping. The name is Inferno. Do you want your dick to be black or pink? On the tip, what do you prefer in your mouth? Very pink or very black, your dick? What do you like? Black. Black? You? Yeah. Are you sure? Black. Okay, today your dick in your mouth is very black. The most important, very juicy, okay? Because it's the more dangerous thing for you today. The dick is more juicy because to share the dick. Lo dosta. Oh, yes, okay, yes. The topping too, please. Oh, mochi, what's my agora? Something crunchy. Something crunchy. Almonds? Oh, it's almond. Badem. Almonds? Yes. Oh, yes. Okay, yes. Eat one more, please. You have two. Or just almond. Okay, šta ćeš još? Maybe chocolate, that, yes. I'm finally, your dick is the very black. Be careful, okay? Wow. This is your dick. This is... Thank you for dick. Thank you so... Mi smo krenule da tražimo Luksa i Janka, ali smo naišli na hot dick. Ne, ja moram nešto sad da kažem. Našli smo na hot dick umjesto na Luksa i Janka, tako da smo ovdje se zaustavile. Evo ga hot dick. Samo smo našli deo njih. Ova ti je dobra, Ana. Ja. Ja čekam prozivanje. Hot dick. Ajde. Kupili smo ti nešto. U obliku kurca, znao sam. Unol, prestani kupeš. Samo da vidite trenutno dešavanje, idemo u hotel. Evo kreće. Stigli smo da ostavimo stvari i onda nastavljamo vožnju. Eto. Ima čak i žmigavac. Vidite, op. The next day. Pogledajte. Pogledajte mi lice. Stavila sam ulje na samo potavljivanje i probudila se sa crnom glavom. Vlog počinje. Ute na morke. Nemoj. Gdje si mala prsla? Gledaš kod ti je neko kapio po faci. Una! Polomićeš noge, pa ću ti ja opet biti kriv. Au! Ugasi muziku, da požurim! Ide! Mene jadrla! Ne! I tu neku najgoru pjesmu nas je dnes Shiny Ona. Ne laži. Češ budeš jebana zbog ovoga što si rekla. Luks, ovo je za vlog. Pa češ budeš jebana za vlog. U Primarku našla sam moje papuče za 10 eura. Brown košulju koju sam svuda tražila. Mada je ovo malo providno, ona je 10 eura bila. I cegere, kupila sam 3 cegere, oni su po 4. Hoću da nosim sada umjesto torbica na outfit cegere, to mi je tako gas. Ovo je prvi, fenomenalan. Ovo je drugi, wow! I ovo je treći, na ovaj planiram da lepim cirkone. To sam vidjela od Lakina, to će me ona učiti. U Sephori sam uzela ovaj highlighter, on je bio 45 eura. U ovom je. U Zari sam uzela ovu haljinu, bila je 23 na popustu. Uzela smo istu, Ana i ja, predivna je, i uzela sam ovu najobičniju majicu, ona je bila 9 eura. To si platila 9 eura? Da. Idemo da jedemo, u 3 nam je avion za Kubu, tako da idemo sada se pakujemo i napuštamo apartman. Sada je fazon 10 uveče,
uveče, ujutru, gospode Bože. Gledajte mi ruku. Samo gledajte ove fleke. Tako da ako koristite nešto za samopotamljivanje, nemojte zaboraviti da operete ruke posle toga. Kao govna da sam mesila. E, hello. Je mirno ujutru. Ja mrzim gradove koji ono, u 11 budu mrtvi. Ovde u 11 tek padne mrak i toliko je živo i veselo i toliko je mnogo ljudi. Evo su nam ovde naše trotinete koje smo sinoć vozili. Ova ovde drvena vrata što vidite, tu nam je apartman, a vamo su nam vafli koje jedemo, tako da, jo, ovaj kofer. Inače, naručila sam bila dva kofera i nisu mi stigla i onda sam uzela iz babinog podruma neki poluživ, izjeli ga pacovi i sad vucaram njega koji je pokvaren i ima 500 kilo. Idemo na vaflje. Obukla sam na sebe ovo što sam juče kupila što nije oprano, tako da ako dobijem neki tifus da znate od čega je, fuj, jebi ga. Nije kao da imam gde sad to da operem, a nemam ništa dugačko, zaboravila sam da ponesem za avion, a hladno u avionu, tako da jebi ga. Ljudi, znate kako se ona budi jutros? Prvo pogledajte njenu facu. Kako mi je crna faca, Luksi? Kako mi je crna faca? Evo, ne znači smo da doručka je ova. Došli smo na dejt, ovo je Henko i Jana. Evo, dolazi. Evo, dolazi. Što? Maš, ovdje druge stvari. Da. Ne mogu da idem u bafu. Doručak. Luks je toliko nervozan, deres. Nisam nervozan, samo si ti mutava, brate. Nisam nervozan. Nisam nervozan, nego stvarno si mutava. Baš si chill, baš deluješ chill. Sve je chill, nego si ti neodgovorno, kapiraš? Strašno. O, gledaj gde ne. Šta si radila? Sve sam ovo prevrdala. Tu ti karma, jer si odlučila jutro da budeš kidarica. Kako si naporan, gledaj, ja nezgodu, imam ovde nesreću. On se sprda sa mnom. Sve sam prevrnula doručak, da li ja sad ovo da jedem? Ovo će bolako. Perfetto. Uspjeli smo da upakujemo 20 kofera, ja ne znam kako. Ovaj nam je ostao. Idemo na aerodrom. Drži ti ovo, a stavi kofer preko nas ovaj. Perfetto. Bale? Bale, bale. Ne. Ovo je... Ne može. Ovoj prozor neće se zatvoriti. Luks je tamo dobio VIP. Nisam svjesna kako smo se upakovali ovaj taksi, u stvari svjesni ste, pogledajte jedan. Dobili smo stiker. Samo da vidite red. Vrlo polagano. Ulazimo upravo u avion. Evo nam ga, avion. Dobili smo najjače sedište. Imamo mesta koliko hoćete za nogi, sad ću vam pokažem kako je iza. Imaju dva prolaza, wow. Eno su tamo Ana i Janko. Eno je Ana. Jel je vidite kako zviri? Gledajte ovo, Luks je otkrio da mi imamo TV, pošto pogledajte naše sedište. Prešivička sedišta. I našli smo, ovdje ima TV. Gde je moj, brat? Jel vam to zajednički? Ne, imaš ti tvoj. Gledajte dalje šta sam otkrila, gledajte ovo, opa bato, sto za jelu, kako se ovo diže, nisam sigurna, ali da, izvukla sam sto, alo, gledajte ovo, profil. Jedna dodatna informacija korisna i za video i za nas, možemo da naručimo hranu kao da smo u restoranu, znači ne moramo da jedemo onu koju nam oni daju. Ja volim onu koju nam oni daju. Dobro, ali možeš i pored toga neki burger neći. Dobijamo, ajde, ručak i večer. Imaš dva ili tri obrata. Sorry. Tijene je godinje pravde. Tako je se ovdje. I sebe. Da vam pokažem šta ima ovde. Maska za spavanje. Pool, čarape. I gumica za kosu. Koju kosu? Kose bez. To jaje, pošto sam ja bosa, a ovdje piči klima i vrlo će mi trebati. Ovo ćemo da vidimo šta je. Dobili smo... Šta je ovo?
festival, ne seri, oni su najjači. Ovi legende. Što lepo miriše na limun. Da, ovo mi je omiljeni avion od sad. Dobili smo četkicu za zube, ja mislim, da. I ovde je, ok, sad ćemo da svatimo. Slušalice za jaja, da gledamo film i da vidimo šta je ovo. Ovo je jastuk za spavanje, oni su legendarni. Jastuk koji naduvate ovaj što ja već imam. Iscepao mi se ovde ovo što treba ovako da se kači, tako da kvalitet nula. Koliko su do jaja, evo vam da znate koja aviokompanija. Dobilo i čepići za uši, slažu mi se uz nokte, a to je prava stvar. Ode, ode. Stigla klopa. Ja inače blejim ovako i vajbujem sve vreme. Sveko je ramenički tanjer, nije plastika. Tako da je to. Oh, thank you. Upalila sam neku seriju. Ide taste test. Nisu, to se dobila za let. Pa dobila pohvala. Havana je 6.20. A koliko tebi sad si na telefonu? U Beogradu 0.021. Pljušti, pljušti kiša. Ja sam u papučama. Prvi smo izašli iz aviona. Bukvalno, to je sluks je prvi naravno. Evo nas stigli smo.